jer kao što kaže Elvis J. Kurtović, ko te kara, nek ti piše pesme. Bono, da li se čujemo? Da li se čujemo, studio, ekipo? S kim pričaš? Aha, s nama. Šta, gde si, šta si? Nalazim se ovde ispod Zvezdinog stadiona, znači na tromeđi između Zvezdinog stadiona, Partizanovog i Autokomande. Mogu ti kažem da je vreme sve lepše i lepše i bolje, da malo ljudi ima tu po stanicama i da su svi po nekim kafićima i da idu uglavnom pešaka, znaš. Aha. Dobro je sve, ja sam prezadovoljan tom celom ekipom i mogu da ti kažem da ne znam ni sam kome da priđem i šta da ih pitam. Ovde ljudi su i raspoloženi i neki i nisu za priču. Naletao sam na jednog zgradske čistoće, mogu ti kažem, čovjek ima tri fakulteta, četvrti za muckuje, malo ga je sramota da priča, ali eto, možemo malo i njega da uhvatimo tu gde su taksisti da popričamo s njim, znaš. Pa ajde, idi, priđi tamo što stvarno danas. Kakvi su to radovi, je li nešto ozbiljno ili neka cev u pitanju? Jeste, pravi se podzemni put od stadiona do stadiona i od pekare do pekare, znaš. Evo, pitaćemo ovu gospođu koja ide ka nama. Dobro jutro, gospođo, kako ste? Da li ste mi dobro? Jeste dobro, gospođo? Živi bili. Eto, ljudi neće ni da pričaju, ali evo, spustit ćemo se malo niže pa da vidimo ko će nam se možda... Ajmo i do stanice da pitamo ljudi. Ajde, uletim tamo. Vidite, da li čekaju avion? Evo, ljudi čekaju na stanici, autobus. Dobar dan, recite mi, gospođo, koliko dugo čekate autobus? Da li su naše linije redovne? Nisam baš opuševljena. Ovde sam, ne, ovde sam sad skoro došla, ne, na dva minuta. Boro, pitaj koja je razlika između GSP-a i GPS-a. Do linije koju želite da uđe. Nije to tačno, to si izmišljio. Boro! Vratite malo zadrugu, ste pratili? Vrlo malo. Vrlo malo. Recite mi utiske vaše, ko vas je sad oduševio i ova situacija sa šajaktorna? Ne, stvarno ne bih znala da vam kažem. Dalila, Dejan, ovo Maja, car. Nemam komentar za njih. Nemate komentar za njih. Ste videli ovo Miljana što je razbijala, što se Zola zaljubio? Nisam vaš pratilac baš nešto u ovom pravu. Kome bi ovako poručili nešto ili ko je vaš favorit u ovoj sad sezoni? Nemam reći za to. Nemate. Pitaj da li plaća kartu ili se švercuje? Možda mi samo kažete ovako, kada vas pogledam, sigurno ste ozbiljna gospođa i bavite se ozbiljnim poslom. Jer plaćate kartu ovde ili švercujete, ali ulazi kontrola? Ne, ja sam penzioner. Jer penzioneri ne plaćaju ili? Pa 400 dinara godišnje, to je ono preko 65 godina. Preko 65 godina? Da, da. Boro, Boro, pite koja razlika između GSP-a i GPS-a? Neko loši iskustvo, baš tako. Ništa, eto, drago mi je to, gospođo, da sam vas pitao, evo sad ću da pitam i ovu gospođu i hvala vam puno što ste se uključili, evo. Dobro, samo da vas pitam kratko jedno pitanje, molim vas. Koja je razlika između GSP-a i GPS-a? GPRS-a? Jeste pratili to? GSP? Pratite. Da, i GPS. Gradski saobraćaj samo bez, samo obrnut. Pa to je neka... Gradski saobraćaj samo obrnut. Šta kažete? Nalaženje, navigacija ili tako. Jeste, bravo, gospođo, hvala vam puno što ste sve to malo popričali s nama. Recite mi, vi niste mi zadovoljni nešto linijama ovim? Kako kažete? Jeste, recite mi, pratite malo i televiziju, zadrugu. Ne, ne, pratim. Jeste pratili nekada? Nikada. Nikada? Ne. Idi tamo dalje, Boki. Čim se bavite? Ostavi ženu na miru. Hvala, gospođe, živeli i srećno čekanje od toga. Ostavi ženu na miru, čoveč. To videli smo ovde, ljudi čekaju GPS, prate se. Ima ovde svega, evo su i klinci. Gde ste, burazeri? Idete u školu? Ste pobegli sa časova ili idete na trening? Jer idete u školu? Jer idete u školu ili škole? Dobro, trening? Tenis? Samo napred. Samo rokajte, samo rokajte. Ima ovde svega, ljudi su mnogo čudni. Gde si, burazeru? Sad ću da dođem. E, brate moj, se znamo? Pa znamo si Železnika. E, si ti Železnika? Da. Skini naočare, te vidi, molim te. Poznat si mi, brate, ne mogu da se setim odako. Gde ćeš, gde ćeš sredi? Bojan Savić. Pa idem, idem poslom da radim. Pite, zna peksa je. Pravnik. Brate, imam problema, brate, pratiš zadrugu, ovi brate, svi se tužakaju, šta može se desiti kao te kao tuže s televizije, može to da... Ne pratim to, ne pratim. Dobro, reci mi... Ne bih, hvala, nisam. Dobro, reci mi, čekaš dugo autobus. Gde si pobegao, komšija smo? Ne baš mnogo. Šta pratiš ako na TV-u, uglavnom? Pa slabo gledam televiziju. Koja je razlika između GPS-a i GSP-a? Molim te, objasnijem ti kao pravnik. Molim te. GPS ti je Global Positioning Satellite, a GSP ti je gradsko saobraćaj. Brate, ti ovako kad te vidi burazer u ovome, se švercuješ? Ne. Se švercuješ autobusu? Ne. Koliko je karta? 1120 za nezaposlene. Pa si ti zaposlen? Nisam. Pa kako si jedan pravnik onda? Pa, zvolim se ko nezaposlen. Kako ide ustav? Molim te mi reci, samo da znam. Kako ide ustav?
Šta je Ustav? Ustav, najviši pravni akt. Hvala, brate. Evo, čuli smo. Vidite koliko ima i pametnih ljudi ovdje danas. Sigurno, evo, moram da pitamo isto još jednog gospodina. Kažu kralj metle, a sigurno je završio 2-3 fakulteta. Burazeru, molim te, stani sekundu. Samo da te pitam i da objasniš narodu kako ti čistiš ovaj krug i koliko tebi znači ovaj posao, a šta si sve prošao u životu i došao do svog željenog cilja i oni su te s fakulteta, nisu ti dali dovoljan posao i adekvatan onaj koji si ti želio da radiš. Molim te, reci. A što, pa slobodno malo pričali. Pazi na autobusu. Pa šta ti je sad? Slobodno, pusti se, pa oči ti, znam da ideš u penziju uskoro, ali evo, nije čovjek raspoložen za razgovor, ne zna ni on šta je u pitanju. Kaže, nije zadovoljan, 2-3 fakulteta, nacrto je prvi voz 1983. godine, a evo sada čisti beogradske ulice i koji je posao stvarno je za pohvalu, jer ne može ni svako raditi ovo svako jutro. Burazero, još nije napunio kantu. Mogu ti pomognem? Što, hoćeš ja malo da očistim? Što? Pratiš zadrugu malo, televiziju i to? Neće da priča, uplašio se. Tu su kolege taksisti. Zdravo, Burazeru, i oni rade ovdje sa nama. Eto, ekipi se javljamo. Tu smo kod autokomande, ne znam. Boki! Eto, ljudi, vidite kako... E me čuješ? Čujem te. Mi moramo da pićemo dalje. Ti iskuliraj se, pojedi nešto, popij. Evo, samo da vam se ja odjavim, važi. Ajde. Da vam kažem samo, ljudi. Ajde. Vidjeli ste kako se naši građani danas provode u Beogradu. Ako sunčanom i lepom danu ima raspoloženih, ima i neraspoloženih. Budite danas srećni i zadovoljni, mi ćemo se vratiti u studiju do nekog sljedećeg uključenja i bit će sigurno jako, jako zanimljivih. I zato pratite jutarnji program Ne gledam ti ja to na redu od 7 do 12 sa ekipom Jelenom Pešić, Milicom Kemez, Filipom Đukićem i Borom Stanom. Hvala vam puno i vidimo se u studiju ubrzo. Ajde, stičem. Brate, ajde, ćao. Tu smo. O, eto, tu je bio Bora, dobro se snalazi. Da. Mogu vam reći... Jedva čekam da vidim i dalje Jelenu. Ona je gospođa, za malo da zapuče. Kao reporterka.